energije, još fokusa, još snage. B5 probudi sve u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, moj novi gost Nemanja Nikolić. Nemanja, brate, čestitke na pobjedi. Hvala, brate, puno. Kako si zadovoljan? Prezadovoljan sam, nema šta. Slušao sam savjete trenera, čekao svoju šansu, bio miran. I nema šta, isplatio se sam trud koji smo uložili u ovaj kamp. Bogu hvala, prošli smo bez bilo kakve štete, tako da za nedelju dana nazad u sali idemo po još jednu pobjedu. Da, sad si na pozitivnom nizu, 2-1 skor, koliko ti znači to? Znači mnogo, s obzirom na to da je prethodno bio poraz. Nije me deprimirao poraz taj, s obzirom na to da je bila jedna od većih svjetskih organizacija, da je bio vrlo iskusan i vrlo dobar protivnik i da nisam ja pao bez ispaljenog metka, već da sam bio vrlo velik problem za njega, ali nažalost uspio da reši to na kraju. Ali nema šta, iz tog poraza sam porasto. Kao što ste mogli da vidite, došao kao bolji, staloženiji, smireniji borac i nadam se da će tako biti posle svakog meča i posle svake pobjede i ne daj Bože poraza. Šta imaš da kažeš za protivnika? Jel te iznenadio možda u nekom segmentu? Jesi ne. Očekivao možda više od njega? Ne, očekivao sam da će ulaziti na rušenja jer znao sam da čim bude video koliko su mi oštri udarci, da će morati da traži sigurnost dole, ali prevario se tu jer imam mnogo, mnogo više sati rada dole od njega, tako da isplatilo se sve zahvaljujući naravno mojim kolegama u CDS-u u Novom Sadu i u Beogradu. Da nije njih, ne bi ni ja bio ovdje. Naravno, i ono, za kraj borbe, ulazak žena sa detetom, ono, šta ima lepše, brate? Brate, veruj mi da nema ništa lepše. Najlepša stvar u životu koja mi se desila bila je što sam upoznao nju i što sam dobio sina. Kolika je to motivacija, ono, znaš da će? Ne postoji veća, brate. Ne postoji veća. Ne postoji stvar za koju bih radije umro. Jel možeš za kraj, kome posvećuješ pobedu? Mom sinu Alekseju. Ništa, brate, još jednom želim ti čestitam na pobedi i nadam se da će ovaj niz da se nastavi. Ja isto, brate, hvala. Ljudi, ovo je bio Nemanja Nikolić, zapratite Nemanju, zapratite MMA Respekta, mi se vidimo uskoro sa ovim gostima.